kupka od gorke soli predstavlja odličan način da se smiri upala mišića, grčevi, modrice i bolovi u zglobovima. Zbog toga je značajno posle treninga priuštiti sebi prijatnu kupku. Pored toga, potapanjem u kupku od gorke soli je divan način da se opustite i oslobodite stresa. Dodajte dve šolje soli u toplu kupku. Pomešati so tako da se rastvori u vodi. Potopiti se na 10 do 15 minuta za najbolje rezultate. Peeling kože. Peeling je potreban kako bi učinili kožu zdravom i sjajnom. Najbolji način za peeling sa gorkom soli je masaža prilikom tuširanja ili kupanja. Vaša koža će postati meka i sveža sa ovim domaćim spa tretmanom. Domaći tečni sapun za ruke. Pomešajte polovinu šolje ulja za bebe sa jednom polovinom šolje vode, dodati jednu četvrtinu šolje gorke soli i nekoliko kapi omiljenog eteričnog ulja. Postavite ovu domaću mešavinu pored lavaboa za pranje ruku. Ublažava otok od ujeda insekata. Oblog napravljen sa gorkom soli je odličan način za lečenje od ujeda komaraca, uboda pčela i otrovnog bršljana. Pomešajte dve kašike soli sa jednom šoljom tople vode. Natopite čistu krpu u smesi i držite na ugroženom području da bi se uklonio bol, peckanje ili svrab. Očistite lice. Sipajte kašičicu gorke soli u ruku i pomešajte je sa malo tople vode. Blagim kružnim pokretima masirajte lice mešavinom, a zatim se umiti. Ovo ne samo da podmlađuje, već i pomaže u uklanjanju mitisera i sprečavanju akni. Uklonite trn. Fragmenti mogu biti nezgodni i bolni za uklanjanje. Preskočite igle i potopiti svoju kožu u slanu kupku. So će izvući trn napolje i očistiti kožu. Balzam za usne. Suve, ispucale usne nisu samo ružne, već i bolne. Izlečite ovo neprijatno stanje domaćim balzamom za usne. Pomešajte u jednakim srazmerama organsko kokosovo ulje i gorku so. Nanesite na usnama za peeling i hidrataciju. Sredstvo za čišćenje pločica. Potrebno je mnogo napora kako bi očistili pločicu u kupatilu i kuhinji. Mnoge smese za čišćenje ne samo da su skupe, već često sadrže i štetne hemikalije. Napravite svoju prirodnu smesu za čišćenje pločica od gorke soli. Pomešajte u jednakim srazmerama deterđen za pranje sudova sa gorkom soli. Ribajte pločice sa sunđerom i isperite čistom vodom. Ubica insekata. Pomešajte jednu četvrtinu šolje gorke soli sa dve šolje vode i sipajte smesu u bočicu sa sprejom. Poprskajte mešavinu oko vaše kuće i bašte kako bi bezbedno odvratili insekte bez upotrebe hemijskih insekticida. Đubrivo za travnjak i bilje. Od gorke soli možete napraviti divno đubrivo za travnjak i saksije. Za travnjak pomešajte jednu šolju soli na svaki litar vode i poprskajte sprejom preko travnjaka. Za saksije jednostavno posuti gorku so oko korena biljke jednom nedeljno. Ovaj metod đubrenja takođe odlično funkcioniše i kod povrća. Eliminiše toksine i smanjuje otoke. Kupka od gorke soli je divan način da se eliminišu toksini iz tela. Potapanje u kadu na 10 do 15 minuta je takođe odličan način da se smanji oticanje. Pomešajte jednu do dve šolje gorke soli u toplu kupku i mešati dok se ne rastvori u vodi. Omekšivač za pranje veša. Gorka so u kombinaciji sa malo eteričnog ulja čini savršen omekšivač za pranje veša. Pomešajte 4 šolje gorke soli sa 20 kapi omiljenog eteričnog ulja. Dodajte četvrtinu šolje pri svakom pranju veša.
uklanja gljivične infekcije stopala. Dodajte četvrtinu šolje u velikoj posudi tople vode. Potopiti stopala na 10 do 15 minuta. Tretman protiv opekotina od sunca. Kupka od gorke soli je odličan način da smirite kožu iritiranu od opekotina od sunca. Pomešajte jednu šolju soli u toplu kupku. Potopite se u kadi na 10 do 15 minuta. Balzam za kosu. Gorka so čini dobar balzam za volumen i uklanjanje masnoće iz vaše kose. Kombinujte jednake srazmere organskog regeneratora za kosu i gorke soli i nanesite na kosu. Neka odstoji 20 minuta, a zatim isperite. Hidrira ruke. Gorka so može da omekša grubu kožu, smiri peckanje, ukloni lak za nokte i prljavštinu ispod noktiju. Dodati četvrtinu šolje gorke soli u veliku posudu tople vode. Potopiti ruke na 5 do 10 minuta.